sad idem zvonik, da ih ubaciš na pesmu. Dobar! A šta radimo? Šta? Šta ima veze? Sad ćemo da vidimo. Da lupa. Ako je podjela, ako je podjela, onda ću da sklonim. Podjela, podjela je. Jeste, a? Hoćemo da stavimo ovdje. Podjela. A zato tražimo sad pesme koja da pustimo. Ćemo ti pustiti tamo jedno, dva puta čuješ. Što se tiče toga, vidite foru stavimo. Pravimo, pravimo ovo žut. Šta? Pa tražit ćemo ako bude da. Da. Zbog se zbog tebe, ne, zbog njih, zbog tebe. Možda im objasniš. Ustani sad i kaži. Ja sam danas bolje. Juče sam bila kao mrtva. Ali možda misli ti stvarno nisi bolestan, da se poliraš i da ležiš bez veze. Kaže ja da imaš upalu grla, nos, uvo te boli, sve da i tražiš im lekove. Isto. Pa rekao sam i juče pa i danas svaki dan priča. Pa sad kažeš u kameru i kažeš, u live-u se priča to. Pa juče Miće rekao nisu mi doneli. Pa ustani reci sama. Ustani reci šta ti je. Rekla sam i juče i danas. Ali možeš da ustaneš, ne da plaćaš, da misle da spavaš, mogu da razumeš? Putam. Sad da ti traži reci, ustani ja, i reci, prepisam. Ja imam lekove, ja pijem. Samo mi treba izlazati. Ustani i reci, ona, ako ti ne pričaš, to znači oni misle da se ti sprdaš. I da tražiš izgovor. To tako ide. Ako sama sebi ne trebaš pomoć, ne traži niko drugi. Ja vas molim za malo tišine. To je to. Vidite ima kada kažem vidite. Imam upalu grla, Tišina, alo! Četvrti put govorim da imam upalu grla, upalu uva, da me boli želudac, ne foliram se, ne spavam, ležala sam, stavljaju mi je kapi u uši. Tako da, eto, kaznili ste me, nema veze, to je to. Dragi zadrugari, večeras je, kao što znate, večeras bi, kao što znate, trebalo da se održi žurka u Zadruzi. Sada je vreme da vođa jednom po jednom od vas razdeli novac i odluči ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara za žešni provod. I gledalci i veliki šef moraju vidjeti ko za odgara dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podijeli, ne zapamite, dok se sav novac ne podijeli. Pre samo žur ćete biti ovako koliko ovoga puta novac treba da predate za piće, a koliko za hranu. Dobro je da rasporediš odmah za kakvim sada. Ja ću sebe. Ja ću dvoriti.